Kada su pre nekoliko godina pobegle od porodičnog nasilja iz rodnih Mrčajevaca, majke i dve kćerke nisu ni slutile da će život i dalje servirati samo niske udarce. Kao da nije dovoljno što majka i starija sestra boluju od teškog oblika astme, a Marija živi sa hendikepom, podstanarski život, nemaština i odsustvo pomoći, njihovu svakodnevnicu boji sivim nijansama. Ipak, ova hrabra devojka vidi svetlo na kraju tunela. Želim da završim fakultet, da nađem posao ako Bog da. Želim da nam se stabilizuje situacija i što se tiče zdravlja pre svega i ekonomska i želim da mami olakšam što više i da jednom da se vratim ovde ili da živim s njom. Iako teško hoda i govori, uspešno studira opštu književnost. Kada je u Beogradu, živi u domu za studente sa hendikepom. Ima asistente koji joj pomažu na ispitima, ali i razumevanje profesora. Ono što mnoge kolege sa studija ne znaju je da Marija u Čačku nema toplu vodu, nema udobnu sobu i nema raznovrsnu hranu. Postavili smo pitanje odakle snaga za borbu. Pa od mame. Vidim nju i onda ona mi uliva i hrabrost i snagu mi daje da idem dalje, zato što i ona tako ide kroz život. I od nje ona mi je najbolji primjer. Majka Gordana, naviknuta na težak rad, ipak ne uspeva da spoji kraj sa krajem. Strah od budućnosti je sve prisutan. Kaže da mora da se bori jer smatra da vredi ulagati u decu koje se i pored svih teškoća ne predaju. Najteža je neizvesnost. Neizvesnost i briga da li ću sastaviti kraj s krajem, ne što se tiče mene, nego što se tiče njih, da pošaljem jednoj i drugoj pomalkice da bi prebrodile mesec. Ona jednom je me pitala, mama, da li ćemo mi ikad imati sobstveni krov nad glavom? I bile su joj pune oči suza. Onda sam je ja zagrnula i rekla sam, blago mami, imat ćemo, ne brini, međutim. Nija ni u to nisam sigurna. Jedina pomoć stiže od kola srpskih sestara u Čačku. Sestrinstvo ovog udruženja u proteklim godinama se trudilo da ovoj porodici olakša dane, ali bez konkretnih poteza onih koji imaju mnogo više, kao i podrške društva, sve se svodi na sitnu pomoć u namirnicama i ponekim odevnim predmetom. Svoj krov nad glavom i siguran posao za majku jedine su želje devojke koja ima poruku za svoje vršnjake. Pa pre svega da ne posustanu zato što uvek ima gore i od ove moje situacije nažalost ima gore i bitno je samo da rade na sebi i da pomažu svojim roditeljima zato što bez njih sigurno ne bi stigli dokle su stigli i to je u suštini to. Opširniju priču o Mariji Vučković pogledajte u novom izdanju emisije Moj život, moja priča, koja je na programu u nedelju 16. novembra od 19 časova na programu regionalne televizije Telemark.